Алло, люди, я сам Петр Ильич, я с нами Чепатко, в вашем краю, и умом, да? Да, сам туда мы отправим мне на пятую авантуру, в каком смысле за время час математики. И жанр поздравим мое дружество, 6 лет, надо же Петр Ильич. Коточим кут кучи лекнем сопу, возьмем им Петрич и ставим лоту, учим кучи пьотом до диса, купим чоколадице, а и мало чипса, озабим дружство, да идемо на море, видимо жене и лепи голи, все жене били су напиljene за мене, узели су нож и стекле вене, и една жена била је толико луда, тратила се свима, а и фуда. После 10 дана дошли смо кучи, опукли смо шорт, jer je bilo vruće. U 9 otišao sam ja, u kapiću smo je druge dva. Naručio sam viski pod Coca-Cola i video svijet koji nije dole. Sve je ovo bila moja, sve je ovo moja pesma. I sve to je kuće stajači resma. Pored tvoje četne stajači moje ime, pa ti pokušaj pa ne bi me. Pa.